Uz velike muke porodili i odštampali i oni koji su bili sa nama u tom procesu to vrlo dobro znaju. Hvala vam što ste ovde. Bilo je baš onako kako sam ja i rekao Gagi da će da bude. Doći će oni koji nas najviše voli, koji nas najviše poštuju. Hvala vam na tome. I ovo je zaista za mene impozantan skup onih koji su uprkos vrućini i, ajde da kažemo, vremenskim prilikama koje nisu za javne nastupe ili bilo šta drugo ovakvog tipa. Oni koji se bave kulturnim javnim nastupima znaju da bi sve to trebalo završiti najkasnije do početka leta 20. juna, ali mi nismo mogli došli po mojom knjigu zbog toga što je bilo nekoliko tehničkih problema i mi smo, zahvaljujući velikoj predusetljivosti ekipe iz New Pressa, kojima se zahvaljujemo i onim sjajnim damama, ali i onom bojcu koji vodi ovu kompaniju, a i Aci i Saši uspeli to da uradimo. Gaga zna koliko je tu bilo napora, koliko je sve trebalo da se uradi. Nekako smo posle ove korone, koja je i centralna tema i povod za ovu knjigu, svi postali usporeni ili smo zaboravili da neke stvari odrađujemo na pravi način, nas dvoje pre svega, jer smo imali i posledice korone i one fizičke, zdravstvene, ali i psihološke. I svi smo na neki način hendikepirani. Odlučili smo da napišemo ovu knjigu i ja moram da kažem da je Gaga mene naterala, upreko svim inicijativama, tri završena romana, preko pet zbirki priča i tek pozorišne komade koje sam ovde postavio u Centru za kulturu, ali nikad ništa nisam objavio, osim naravno hiljada i hiljada novinskih tekstova. Natrebalo mi je da napijem knjigu i da u kaprovskom stilu tako nešto uradimo. Ja sam joj neizmjerno zahvalan na tome što je uspela da žabu gurne u vodu i da konačno imamo nešto napisano ovde. Hvala joj na tome. A ona je pisala u vreme korone i ja sam napravio taj jedan segment tih priča koje su vrlo interesantne i koje ćemo mi večera samo čitati i predstaviti, ali imamo i neki gosti koji su gosti naših gosti, vi ste naši gosti, ali oni su i takođe naši gosti. Dva divna muzičara, različitih generacija, ali potpuno istog smederevskog senzibiliteta, to su Marko Đorđević, umetnik na klarinetu i profesor klarineta u budućoj školi Kosta Manojlović, i Slobodan Boban Devečeski, koji je umetnik na gitari, ali i kantautor, naš smederevac koji će nam takođe svirati. Pa predlažem da čujemo na početku, pre nego što predstavimo i glavnog autora, ja sam samo koautor ove knjige, predlažem da čujemo Marka Đorđevića. Marko, izvoli. Čućemo ga kasnije, naravno, još nekoliko puta. Odlučili smo da eto malo napravimo miks muzike i dobre priče. Ne očekujte formalno večer, to je nemoguće. Barem kad smo je gledali u pitanju, ovo je treća zbirka, njena treća zbirka priča koju objavljuje i uvek je
to nešto neplanirano. Jako, pre svega da čujemo tebe, ti si i bila inicijator i Spiritus Movements ove ideje, pokretač, buldožer koji gura tu priču do kraja. Moje je bilo samo da iskoristim tu tvoju snagu i da do kraja izvučemo to. Hvala na ovim lepim rečima. Dobroveče, časni oci. Dobroveče, prijatelji i ljubitelji lepe reči. I ovi, svi vi koji ste meni dragi, znam da ste večeras ovde sa nama. I mi smo želeli da vas posle dve godine, znači, obradujemo jednu knjigu sa nazivom Ko je moj bližnji. Nema predgovora, ali pre nego što kažem nešto o toj knjizi, ja ću samo nešto da vam kažem. Umesto predgovora, tu je stih, naravno nisam ga ja napisala, ali ide uz ovu knjigu, a glasi ovako: kad ustaneš, sine, prvo se prekrsti. Kad pođeš da legneš, nek te čuva Bog. I nauči svoje sinove i kćeri, veliki su koliko ljube bližnjeg svog. Znači, to je nešto što bi išlo umesto predgovora, ko je moj bližnji, je skup priča, naravno u mom stilu veselo, ali koji ima cilj da pokaže odsustvo empatije koje se pronašlo ili u ovom našem društvu, u ovom sumornom vremenu, i da jednostavno ljudi nisu svesni kada će i od koga dobiti pružnu ruku, pružnu pomoć. Znači, nekada očekujete možda od svojih najbližih da su tu pored vas, a oni su, ne zato što ne žele zauzeti svojim poslovima, ne razmišljaju na taj način, a oni na koje nikad niste pomisli da vam mogu pomoći, budu uz vas, pruže vam moralnu podršku i koja najviše znači. I na tome svakako treba biti čovjek uvek zahvalan. I uvek kažem za sebe, ja ne volim rečenicu, to sam rekao danas i gostujući u KCN televiziji, ja ne volim rečenicu: znaš šta sam ja tebi učinio? To mi je najružnija rečenica koju čovjek može da izgovori. Znači, ja ono, polazim od sebe, ono trenutka kad učinim čoveku nešto, to trenutka zaboravljam, ali sa druge strane, nikada ne zaboravljam ono što je učinio čovjek za mene. Zato ja imam toliko tih pratilaca, toliko, da kažem, fanova na toj Facebook stranici, jer su ljudi osjetili to čovekoljublje koje zrači iz mene. Jednostavno, ja volim ljude i smatram da u svakom čoveku ima nečega dobro, polazim od toga. E sad, ako se to ne pokaže tako, nije do mene, do njega je, a ko sam ja da sudim? Znači, ja sam od oca Bogdana mnogo stvari naučila, eto, da ga pomenem. Ja sam se odlučila, eto, ja sam 20. jula bila 2020. Na korak dva do Svetog Petra, ali moj brat doktor je došao i rekao: gde si krenula, brat, nema još, ima ti još ovo da daješ. I eto, zahvaljujući njemu, naravno pre svega Gospodu i Bogu, ja sam danas sa vama i zato ću da vas opravdam na ovom knjigom. Nije bilo teško da me primora da napišemo u, što bi rekli ovi koji sviraju klavir, divni klavir ovde koji je za nas, u dve ruke ovo, jer su priče potpuno različite, ali se dopunjuju. I odlučili smo da pišemo baš o onome što je najviše nedostajalo u doba korone, a to je empatija, solidarnost, normalnost koju smo izgubili i još uvijek nismo povratili, ma šta mi mislili i ma kako mislili da jesmo, jer još uvijek postoje i strahovi, i zazori, i
čudni pogledi kad se neko zakašlje, kine ili dobije temperaturu, onda kažemo, ajde, za svaki slučaj da se mi izolujemo od njega ako on neće od nas. Tu izolaciju smo iskoristili da pokažemo koliko je malo potrebno da budemo ljudi, a koliko to malo najčešće ne možemo ni da dobijemo, ali ni da damo. I tako je bilo u dobu korone i to jeste tako. Gde su nam vrlo često potpuni stranci i nepoznata lica pomagali više nego što smo očekivali i od svojih najbližih. Zato i ovakav naslov knjige, a vidjet ćete i u ovim pričama, posebno u mom omnibusu priča, Gagine priče su svaka za sebe, mada nisu posebne i ipak čine na kraju jednu celinu, a vidjet ćete kad budete pročitali, a moje su sve povezane i svi likovi su u tri biblijske priče, ljuba, vera i nada, i to su imena ljudi koji se druže isključivo preko Facebooka, žive te virtualne živote, na kraju, kada bude najteže, kada se razbole, ipak uspevaju da dobiju pomoć jednih drugih, iako jesu jedan ljubavni trougao, nesretni ljubavni trougao. S druge strane, tri jahača apokalipse su taksisti, neki će se prepoznati u tome, ali ja nisam pisao pojedincima, već sam uzimao samo njihove predloške i životne priče kao ideju da napišem te tri priče. Od tri jahača apokalipse, gladi, kugi i bolesti. I svi su oni bežali od toga, razboljevali se od nečeg drugog. I svi oni su na kraju završili u urgentnom centru, gde im pomažu potpuni stranci koji imaju i ljubav i veru i nadu za sve njih. Mislim, to je bila moja ideja, čini mi se da je vrlo zanimljiva, kad je ova korona u pitanju, a i sami ćete se setiti koliko su vam često stranci pomagali mnogo više nego oni. I ono što je najvažnije, taj prokleti internet i Facebook kao mrežu za nas matore, vas matore, Instagram, TikTok i ovo za ove mlađe, doživljavamo kao pošast, ona jeste kada kao vatra ili rakija bude loš gospodar, ali kad je mi zauzdamo i kad nam služi i bude dobar sluga, onda može zaista da ima dobru funkciju. I upravo ta priča o tim Facebook likovima koji žive noću, kad se isključi, pa počinje prva priča u mom omnibusu Vera, a ona počinje Vera, nije verovala ni u šta. Osim u skorašnji dolazak Isusa, onaj drugi povratnički. Verovala je u sve i ni u šta. Nihilista, optimista, tako je sebe definisala onim retkim prijateljima koje su je na Facebooku pitali za sopstvenu definiciju. Bila je Facebook long rider, od one vrste koja noćima ne spava, koji ustaju u 8 uveče, a ležu u 5 ujutru, kad plava svetla Facebook ikonice zgasnu, a to belo svetlo, dansko svetlo, govorio je njen deda, a na njeno začuđeno pitanje zašto dansko, odgovarao, pa po danu je dansko, a noću noćno, de te ništa ne znaš ti, počelo je da osvaja i da prisvaja svu njenu intimu, tajne ljubavi, nadu i veru. Vera je verovala u večnu ljubav, onu ljubav na prvi pogled koja razoružava i očarava. Vera nikada nije bila voljena, Vera je volela, ali joj ljubav nikad nije bila uzvraćena. Vera, ja verujem da smo mi sudbinski predodređeni jedno za drugo, napisao je Ljuba jedne noći kad je mala kazaljka preskakala trojku, a velika hitala ka četvorci. I to je bilo sudbinsko pitanje za nju, ali i za Ljubu i Nadu. Ali pročitajte pa ćete vidjeti kako to izgleda. Gago, i ti si pisala o mnogim temama koje su te doticale u vreme korone, tako? Jesam, ali ja bih prvo krenula onako malo da razbijem ovu atmosferu, malo nešto o svojoj familiji, ili da? Pa dobro. Malo ti prozove, što da ne? Pa ajmo, od brata. Brat i sestra. Smederevci uglavnom znaju ko je moj rođeni brat, ali ne i svi. Ja sam postala ponosna kada sam počela da lusim u bolnicu, a lekari i sestri su počeli da mi se obraćaju rečima: o, evo naša učiteljica i spisateljice.
i kada sam mogla sama da zakažem neki pregled. Nadam se da me razumete. E sad, nagojila se ja, doktor Kohn mi je najviše kriv, a ja u nervozi jedem i kad jesem i kad nisam gladna i rešim da maknem sve što kiti jednim potezom. Najlakše. Kupit ću stesnik. Danima sam obilazila radnje, pregovarala preko neta i odlučim se da kupim najskuplji jer on će valjda najviše sakriti. Uz poštarinu cena je bila da ti se zavrti u glavi. Odmah sam obukla, ono ide odmah ispod grudi, pa i nogavice, da budeš tvigi. Ja, ljudi, što to steže, breko ludo. Ne mogu da dišem. Meni treba respirator, kao da sam, ja tada nisam obolela od korone. Skinem ga ja, ajde drugi dan ću da probam. Obučem ga drugi dan, pogledam se u ogledalo. Ma pljuni ti sunđer bobu ogledalo. Najgore od svega što ne mogu ni da sednem ni da legnem. Ju, meni žao mojih para. Kome sad ovo da prodam? Psuje mi sebe, ikone, izolaciju. Tako je bilo. U zlo doba doće moj brat, onaj što za razliku od mene čuva bele pare za crne dane i ja se požali kako ne mogu da dišem bre od steznika. Za pare ne smijem ni da pomenem, će da se izvrnu u mesec, šta pa osta da radim. Pa ko ti rekao da kupiš to? Tebi to ne treba. Tebi treba nešto efikasnije. Upecah se ja onako večito najmana, pa primario se. Zna sve, a medicina je napredovala, možda zna za neki sirup i tabletu za mršavljenje, pa zinulo u njega, šta će sad da mi predloži? On čuti, gleda me, smeška se. Pa pričaj, šta da kupim? Šta je efikasno? Tebi sebe treba steznik za gušu. Pre naš brekati rođeno stane na muku. Da znate kako je to. Na ovu priču sam žela da se nadovežem na ovaj, jednu, ne na jednu, nego na moju sestru koju ne, bukvalno ne odvajam od rođenog brata, moju sestru Nadu. I za nju nisam napisala, ali sad je vidim pored oca Bobana i ovaj, u crkvi smo jednom i u Kolarskoj crkvi i otac Boban priča divnu propoved i kaže, seća se te propovede, a nas dve stojimo ovako za pevnicom i on kaže, ovaj, priča o devojci koju je video u Beogradu uveče da izlazi iz kockarnice i prva pomisao je bio zašto sad u tako kasno vreme izlazi iz kockarnice devojka, ali ona prelazi ulicu i jednom čoveku koji prosi daje novac. Znači, nije sve ono što mi pomislimo u prvom pogledu. I, ovaj, i ja to tako pomno slušam, jer volim, zaista. Ovaj, to otac Boban savršeno radi i ja volim njegovu propoved. Da bi moja sestra Nada meni šapnula, to je omisio na tebe i na kafanu, nego nije teo da kaše. Tako mene moja familija voli, da znate. Hvala ti, sestra. Da, eto, Gaga tako piše, tako razmišlja i ona, zato je volite, je onako kako živi, kako osjeća, tako i napiše i to je prava stvar. Predlažem da se Gago malo odmorimo, da ponovo čujemo Marka Đorđevića na klarinetu, pa ćemo nastaviti da vam čitamo neke od tih priča koje smo napisali. Marko, volim.
Bravo za Marka Đorđevića. A ovo je priča koju ste sigurno svi doživjeli makar nekad i to je deo iz moje priče Zubobolja u doba korone. Krenuli bolovi u zubu ili u desima za vikend. Englezi imaju Black Friday, ja imam Black Monday. Znao sam da je čika Murphy došao u posetu svom starom znancu, jer su sve premise i teoreme njegovog apsurdnih zakona u mom životu dokazani nebrojeno puta. Ja bih mogao da mu dođem kao neki dopisani saradnik Murphyevog zakonika ili instituta. Meni, kao što čika Murphy tvrdi, mobilni telefon koji je bio mrtav celog dana zazvoni baš kad stavim penu za brijanje, a perpa koja je bila čvrsta mesecima pukne baš kad žurim na neki hitni poslovni sastanak. I tako dalje, i tako redno. Znate već za te priče. A sad, poželim ja čika Murphy dobrodošlicu u ponedeljak i stanem da čekam. Da vidim da će početi da me boli zub. I stvarno, zub mnogo manje boli dok ne popijem lek ili me manje boli dok ne ispiram. I sve tako nešto obrnuto. E, sad je bilo nešto sasvim novo i sasvim drugačije. Zub me je boleo samo kad zaspim u horizontalnom položaju. Pazite, ne kada zaspim u sedećem ili polusedećem stavu, ne ni kad legnem otvorenih očiju, tako je samo tištao isključivo kad zaspim. Pitam zubara, kad sam kasnije otišao u ambulantu, čika Zubo, zašto je mene zub boleo samo kad zaspim? Moj prijatelj još se šali sa mnom i kaže, zato što nisi bio dobar dečko i nisi prao zubi i nisi bio kod mene da popravlja zubiće i daš 50 evra koliko košta popravka sa lečenjem i plombom za svaki zub, još da si dao 300 evra za most ili 100 evra po komadu zuba veštačkog implanta, imao bi sad osmeh ko Brad Pitt. Šali se on sa mnom, šta je bilo dalje, pročitat ćete do kraja. Zanimljiva priča zbog toga što pokazuje kakve smo sve probleme imali sa običnom zuboboljom u doba korone. Gaga je imala mnogo problema sa decom, tako? Čak se dešavalo da ti se učenici koji si preuzela u prvom razredu zbog online nastave, odnosno kombinovane nastave, ne poznaju. Zamislite decu iz prvog razreda koji ne poznaju drugu grupu. E, to se njoj dešavalo, tako? Jeste, posle ću da pronađem tu priču. Evo ja kasnije ću da je pročitam, ali evo kako sam ja ženila direktora železničke škole. Žao mi je što direktor je u penziji, a ja htela da ga oženim svojom koleginicom. Uvek pišem istinite priče, nafilujem ih dozom humora, čisto da bi ih vama dočarala što verodostojnije, ali obojene su istinom. Iz poštovanja prema meni dragim ljudima, promenim imena, ali oni koji me godinama znaju, znaju moje drugare. Ovaj susret je trebao da bude ozbiljniji, opet je moja namera bila da opravdam i zaostanke svom detetu, ali atmosfera je bila tako srdačna, opuštena, topla, da sam ja sebi dozvolila da predložim direktoru škole da se oženi mojom dragom prijateljicu. Nije mi to bila namera sad da budem ja neka seoska navodadžika, da nije direktor škole spomenuo svoje vinograde, životinje, zeljaste biljke, sve to tu nadomak Beograda. Tada su u moje glavi upalila lampica da baš to isto voli moja drugarica. Direktore, imam ja jednu dobru priliku za vas. Na te reči direktor se osmehnu, što je za mene predstavljalo odobrenje da mogu da krenem dalje. Žana je zmaj. Sama oko pala, zalama vinograd, izbacuje granje, ima voćake, kuću, stan, njive. Mislim da ide uz vas. Intelektualka je, znam, razlika je u godinama. Ali njoj ništa ne treba. Mogli biste sve da ostavite deci, bivšoj ženi, a ona bi bila zadovoljna da nasledi vašu penziju. Uči mi se da se direktoru priča svidela pa imena opusa neka toplina. Kad ne možeš da rešiš svoje probleme, aj bar da rešavaš tuđe. U trenutku kad mi je direktorova mimika govorila da razmišlja da će neodlučnost da ga odvede u pogrešan smer, ja sam brzinski dodavala dozu kako je žena spretna, mesi, kuva, ne skita, ne ogovara, čita knjige, ide u pozorište, a sa druge strane prava domaćica. Možda bi direktor pristao na prvo viđenje, a ja da dobijem u štuluk
da se ne pogubi u tom hvaljenju izreku za njega pogubnu rečenicu. Verujte mi na reči, nemam razloga da vas lažem. Žena zna sama da zakolje prasa, da ga okači na čengila i da ga uredi. Bez ičije pomoći. Videvši razgoračene direktorove oči, shvatim da sam uprskala stvar i da mi to hvalisanje na kraju nije trebalo. Baš mi se činilo da sam završila posao, a došla do pravnog deteta iz ostanke. Direktor obori glavu. Beše mi je trenutak žao, a dobar čovjek i domaćin pa reče. Ako ona sve to zna da uradi, ko zna šta bi tražila od mene? E sad i ova brbljivica ostala bez teksta i mrzela i sebi i prase i taj moj prokleti jezik što tako strči u propasti već svršenu stvar. Naravno se moja prijateljica nije naljutila na mene. Ona je na tu udaju gledala sa dozom humora, a ja se baš zanela i zaborala da direktor gaji samo patke i ostalu pernatu živinu. A da si mu rekla da me tata naučio da čistim ribu tako što šaciga zabodem ribi u oko, da bih je fiksirala, verujem da bi te izbacio iz kancelarije. Meni je ovo bio jači argument za mladu u srednjim godinama i mladoženju u poznijim godinama. Izgleda da nisam dobro procijenila situaciju. Propao mi muš tu lumbre. Kaga je i anticipirala neke situacije koje su se dešavale kasnije. Priča Babine i drugarice, ja ću da je pročitam sa zadovoljstvom, govori upravo o tome da smo mi od uvijek imali tu posebnu vrstu čuvara zalih brašna, šećera, ulja, tako, masti pre svega, i da nisu bili potrebni ni krizni štabovi, ni predak kon, koji je tebi napravio problem sa onim steznikom. Pa jas. Da nam objasne kako da razmenjujemo lekove. Babine drugarice. Moja baba imala svoje drugarice, ja sećam njihovih imena, Dobrinka, Bela, nije Bela, nego Bela i Mileva. Nijedna njih nije imala muža, odnosno sve su one naživele svoje muževe. Baba Dobrinka je bila glavna za gledanje u šoljicu za kafu. Nikada nije bilo jasno kako u crnom talogu vidi crvenog petla, ali uvek ih je navodila da veruju da će neki glas da čuju. Baba Milevu, koja je slabije čula, vezivali su za muž, izvesnog Peru Backova, koji nije bio veliki radnik. Obično su prepričavali da su gazde dolazili da zovu Peru da radi, da je on sa ženom vodio ovakav razgovor. Mileva, jel ima brašno danas u kući? Ima Pero. Kaže onima što stoji ispred kapije da Pera danas odmara. Ne radi. Moja baba se lepo slagala sa Milevom, pa sam više puta čula baba Milevu koja kaže moje babi, bre dano što Bog nije stvorio tebe muško ili mene, kako bismo lepo živjeli. LGBT, Mileva i Bela. Baba Bela je nekako srkala dok je pričala. Nju je za života moj deda istarao iz kuće i je čuo da ih ona ogovara po selu, ali moja baba joj je posle dedine smrti to oprostila i nastavila da se druži sa njom. Babi je bilo najlekše da se leči sa baba Belom, po principu razmjena lekova. Za babu znam da je imala visok pritisak, ali se ne sećam koju je bolest imala njena drugarica. Ipak se odlično sećam njihovog razgovora. Bela donesi kad posrešavaš poslove svoje lekove. Tako negde, u poslepodnevnim satima, baba Bela u svojoj kecelji nosi svoju terapiju zavijenu u novinsku artiju. Dano, daj ti meni tvoja dva crvena leka, a ja ću tebi moja dva zelena, pa da se ženo izlečimo. To što nisu bolovali od iste bolesti nije bilo važno. Bitno je bilo da one džoranjem na slepo promene boju lekova. Babe i deda su neizostavni deo u mojim knjigama. Često sam pisala o tom fenomenu da je deda sam sebi zapalio sveću, legao i umro, ali svako sećanje na njih otvara novu stranicu na bezbrižno detinjstvo za nam. Eto, koliko ste sami imali
takvi baka i deka i jes to, to je Gaga, toga se Gaga setila i zapisala. Da, rekla bih. Evo je ta tuža priča jedne učiteljice iz vreme COVID-a, kako je bilo nekad, kad mi smo bili prvaci, grupa A i grupa B, i to je izgledalo ovako. Radni dan je počeo u jutarnjim satima, negde posle 8 časova. Grupa B koja je prošla nedelju išla od pola 11, sada kreće sa nastavom ujutru. U petak sam tražila od svoje direktorke da ACI zbog zdravstvenih razloga odobri nedelju dana promenu smene. Naravno da nije bilo problema. Jutro se pojavio Aca, ušao u učionicu i prvo što sam primetila su zabezeknute face svojih đaka. Za par sekundi su počeli komentari. Ej, ti si pogrešio učionicu, ovo nije tvoje odeljenje. Jeste, pravdao se Aca, ovo je moja učiteljica. Nije razgalamila se deca. A meni se stegla neka neopisiva tuga oko srca. Oni ne znaju da dele iste klupe, da im je isto učiteljica, da su đaci istog odeljenja. Kako bi znali kad je pauza između prve i druge grupe pola sata, tamo toliko da ovi iz prve grupe stignu do kuće ili bar do pola puta. Možda su se negdje i sreli, ali nisu znali da brišu zajedničku tablu, uče isto slova i reči. Nikada tiše nisam objasnila deci da je Aca njihov drug, da pripada nama i našem odeljenju. Aca se skupi u posljednjoj klupi do prozora kao nepozvani gost na svadbi i ćuti. Neprijetno mu je. Svaki moj dalji komentar bi bio suvišan, ja samo verujem milom Bogu, kome sam se posle škole molila da ovo ludilo što pre prođe i da u školi ponovo, kao nekada, odjekuje dečiji žagor. I sveći ćemo na kraju i deo njene nove priče koje je napisala za svoj blog, ali o tome kad je bila dojava u školi da je podmetnuta bomba, šta se dogodilo i to je tek i smešna, tužna priča, neverovatno šta su sve deca uradili. Ali da čujemo još jednog profesora Marka Đorđevića, on je sa svojim učenicima imao i online nastavu i uživo, ali mora da svira uživo, tako? Online još nije bilo da se svira online, a ni mi ne možemo da vodimo program i da sedimo sa vama online, moramo uživo. Hvala vam što ste ovdje, da čujemo profesora Marka Đorđevića još jednom.
za Marka Đorđevića, profesora klarineta, koji nam eto pomože da, da inače lepo veče bude još lepše. Čućemo na kraju i Slobodana Bobana Derečeskog, koji je deo te priče, naš stare Smederevske i koji je kantautor nadaleko čuo mnogo, mnogo šire nego što to Smederevo kazuje, koji se opet seća nekih likova koji su meni poslužili kao ideja za ove taksiste gagom. On zna sve te ljude koji su mi posle poslužili kao ideje, to su sve ljudi sa Slavije, gde smo mi nekad i nastupali i svirali u mesnoj zajednici Slavije, onda kad su postavile mesne zajednice, kad je postavilo druženje i kad nije postavila korona, niti sve ovo što danas imamo i kad su, kad se rat vodio samo između crvenih i plavih u akciji, ništa nas ne sme iznenaditi. Ovi koji su stari pokoja, oni se sećaju toga. Ovi stari znaju, neki su tu bili organizatori tih dešavanja. I bilo je lepo. Gaga je htjela da večeras sviramo himnu, ali neku staru od Vladara do Tegova, tako? Da. Kao, kao stara Jugoslovenka. Sad će se zameriti ovima koji, koji ne vole tu, tu staru priču. O, neće. Ovo su sve jugo... Jugonostalgičani, i sigurno to. 99%. Vidjet ćemo. Dobro, mi jesmo, ali sve jedno nije, nije politička priča, mada, je, mada imam nekoliko dimenzija. O ovoj priči koju si objavila nedavno, kada je, nije, nije ušla u, u knjigu, jer nije stigla da uđe, prosto je friška, vreme kad je zatvorena knjiga i kad je naš grafički urednik moj kolega Aleksandar Marinković Apa to završio, već i poslao u prelom i na štampu u New Press, još nije bilo dojava o bombama. Tako je. Da ga imali tu epizodu sa decom. Priča koja je i smešna, i tužna, i nevjerovatna. Če, a što sam našla, tu mi je David, moram Davida da podsjetim na neku priču. David je sad učenik šestog razreda, moj bivši đak. Da, da, David glumac, tako? Da. Sveća se da... Da, David Đurić, ne, tako sam. Priča je tuga, ima naslov Tuga i imala je na stranici priče i života priče iz škole. Ona je oko 2000 pratilaca, pratilaca. Ovaj, i ja sam je doživjela onako kako jesam i ljudi su razumeli ovaj, to. Tek se završio odmor, a na vratima učionice se pojavio psiholog škole. Izvedite decu u tišini u školsko dvorište. Imamo dojavu da je podmetnuta bomba. Ne mogu da verujem da je taj sindrom zakačio i manje sredine, ali izvodim decu u dvorište za svaki slučaj što dalje od škole. Nijednom gestom, ni mimikom ne pokazujem da se nešto dešava, nego onako glupavo lažem, da osetimo miris prirode. Sve bi to prošlo da ne dođeš ovi starih đaci da pokupe brata ili sestru, da pobegnu kući jer je u školi postavljena bomba. Nismo izašli, nismo poneli rančeve radi panika, to te deca počeše da plače. Neki zbog telefona koji je ostao u rancu, drugi sahranjuju i opraštaju se u škole, opšti haos i pometnja. Ja ne paničim. Ne dozvoljavam da mi osmih siđe sa lica i ubeđujem decu da je dojava notorna laž. Međutim, dve devojčice se tresu, a okice im crvene od suza. A što plačete? Ništa se neće desiti. One unezvereno gledaju času vozilo hitne pomoći, času pripadnike policije, pa glasno rekoše. Nas je strah učiteljice što su nas napali Ukrajinci. O, Bože. Šta sve slušaju moja deca? Da li je ovo njihov mir i njihova stabilnost? Predala sam deca onako musavo i uplakano roditeljima, sačekala da otključaju školu, ušla u praznu učionicu da njihove knjige i pernice spakujem u rančeve, da zaplačem i da samu sebe pitam, gde ide ovaj svet ako kidaju nevine dečije duše i gasi im draž detinjstva, tuga. Da, pa tako jeste. Tako jeste bilo i naravno
ti mladi umovi su zbunjeni. Ali ja ti nisam ispričao jednu epizodu za moju prijateljicu i komšinicu koja je muzu na tu konstataciju kako je tu Ukrajinci prave probleme i da će izazvati treći svjetski rat, naravno politička dimenzija priče, vrlo dobro znamo šta se tamo dešava i da tu nema nevinih, ni u jednom ratu nema nevinih. Njegova žena je na to rekla, pa ako si ti preživao Ukrajinke u Kraljevom dvoru, preživit ćemo i mi Ukrajinci. I od tad više ne proziva nikom. Da, istinite priče, da je to. Pa jeste. I žena mu uzvratila i sad više neću da pisa. Više se ni zašnjava za koga. Da, to je tako. Imaš još jednu priču novu koja nije ušla, tako? Da, to se ne ostavio za kraj, ali evo ga moj David, znaš? Znaš naš David? Kako ne? A sad ga je prevario učiteljice, znaš? Sad ću te Davide podsjetim, ušao si u knjigu. Zbog Andrinog zuba, bravo učiteljice, koji si ti lik. Zbog Andrinog zuba rešila sam da vežbu srpskog jezika uradim u prečasu. Svi su došli, ali onaj ko bi to uradio za 15 minuta nije. Nema Davida. Pojavio se pokunjeno za početak prvog časa. Svi su graknuli na njega, vidim njemu neprijatno što nije čuo za taj prokret i prečas, pa me sada moli da radi vežbu za vreme prvog časa. Zašto mučim dete kad sam svesan da zna? A mogla sam bez pardona da mu dozvolim i da ne komplikujem situaciju. Zašto prosto kad može biti komplikovano? Šalim ga sa Mihajlom u drugo odeljenje, a za to vreme smišljam prljavu ikru. Deco, kad se vrati David, ja ću vas pitati ko je za to da David u toku dana radi kontrolnu vežbu. Nemojte da dižete ruke. A kad vas pitam ko je za to da Davidu dam jedinicu jer nije došao da radi kontrolnu, vi svi podignete ruku. Priznajem, nemoralno i nečasno da utičem na dečje stavove, ali nisam kriva ja. Kriva je kiša koja neprestano pada. Sivo je i dosadno. Ulazi dečaci, sedaju, čekam sekundu, dve i počinjem. Davide, meni ste svi podjednako dragi, odluku da li ćeš raditi kontrolnu, prepustit ću odjeljenju. Evo, neka se oni izjasne, da li su oni da radiš kontrolnu vežbu u toku dana. Samo jedna ruka u vazduhu Mihajlova. On ne zna za prvu igru zlobne učiteljice. Opa, demokratija na delu, odjeljenje kaže ne. Postavim ono drugo pitanje, mnogo teže za Davida, a oni svi podigli ruke osim Mihajla. David se zacrveneo, hrabar je, bori se da ne zaplače, ne može da veruje ono što vidi. Glasaju da on dobije jedinicu i pritom mu se smeju. U jednom trenutku, dok zadržava suze, on ustaje i glasno kaže: ja sam verovao da ste mi vi drugovi, pravi drugovi, a vi se ovako ponašate. Samo mi je Mihajlo pravi drug. I pre nego što sam uspjela da odreagujem, neko iz posljednje klupe dobacio. Jer bio je to skrivena kamera. David se okrete prema meni i izvosti: učiteljice, bre. A ja se smijem pa kažem: čeliće se, sinko. Ti ćeš biti učiteljici i vojnik. Muškarac, glava kuće. Onda sam čula Adrianin glas iz prve klupe. Koji ste vi lik, učiteljice? Lik! Kakav lik? Jedna pokvarena sredoveča gospođa, mislim se ja, koja je iz obesti tmuran dan pretvara u nasmijani dan. A opet deca se kunu u majku, sestru, u tetku, da mi iskreno vole. Ne znam zašto. Izvini, molim, da se ti prekinem. Ja nisam ni počeo. David, samo trojka ostala iz istorije, naravno glasilo učiteljice, sve ostale petice i sad nastavnik Radomir neoženjen. Sad meni pada na pamet kako kaže, ali mislim, pričam o naivnosti dečje duše, kažem, pa bre, Davide, šta je radimo, pa hoće što te pita nastavnik, pa ne znam, učiteljice, ja sam naučio, kažem, pa ja si neku tekstu, da, priženimo nastavnika. A dalje mi razmišlja u tom smeru, kaže: nema, mi je mujko, tam čuti kak mujko. Mujko ne pomiti, znači kad se pođe ovdje. Ne znam da li je
David tražio sad neku tetku dalje, u daljoj familiji, ali... David ima sve tetice. Da, naravno da. Evo zašto ja kažem i Davidu i njegovim roditeljima, sjajne roditelje, dobar dan kad se obratim preko kamere, televizora, kažem dobar dan poštovani gledalci, dobar dan i tebi Gago, zašto? Nekada je pojam bio televizor, da li na kredit ili u gotovini, ne sećam se koje godine je moj otac među prvima kupio televizor. Crno-beli, naravno, ej niš, ambasada. Naše radosti nije bilo kraja, ali o televizoru mi ne znamo ništa. Nije to nekada zvrndao program od ujutro do ponoći, tačno se znalo kad počinje i kad se završava program. Uveče bi dolazile komšije da gledaju televiziju i pošto naravno nismo imali toliko stolica, majka je nasred sobe stavljala dve pešačke klupe koje smo koristili samo za slavu, a sa strane stolice. E sad mi ne znamo kad će program da počne, taj problem smo rešili tako što smo ostavljali babu ispred uključenog televizora da plete. Za to vreme mi smo se igrali sa decom, ali sve vremena na vreme smo ulazili da vidimo je li ima nešto na televiziji. Baba, je li ima nešto? Jok, ok, otac, samo pišti, nema ništa. Gledamo mi onaj crno-beli krug na sredini ekrana, stvarno ništa, samo pišti. Ne znam koliko je sati bilo kad baba poviče, ajde, kreće, maknuo se krug. Mi onako usplahirani iz nojevi i čekamo šta će sad da se desi, a ono se pojavi gospodin u delu. Spiker i reče, dobar dan. Baba mu kulturno odpozdravi, dobar dan. A mi se zablenuli. Šta ćutite ko mule, ne umete čoveku kulturno da se javite, samo da Sibin dođe, sve ću da mu kažem. Dobar dan, brati ja u glas, da nas baba ne tuži kod oca. Dugo sam ovu priču volao da slušaju moja deca o prvom televizoru i pešačkim klupama, iskreno, i ja se još uvek sa radošću sećam ove priče. Pa kad čujete da kažem dobro dan i dobro večer, poštovani gledalci, i dobro dan tebi Gago, znam da će ona jedina da mi odpozdravi. Vi ostali ćete da čutite. Ili ćete možda i mislim. Ali ne, nije to besmisleno. To je jedna potpuno zdrava priča, jer mi smo i na fakultetu učili o tome i to je prva stvar u novinarstvu, to je da imate nekome kome se obraćate. Kad kažete nekome dobro večer, morate da kažete kao da imate tu babu koja plete, Gaginu babu i čeka. Mora da vam veruje, ljudi. Mora da vam veruje, baba mora da vam veruje. E zato je ona, ali tad su bili spikeri kao Mića Orlović i ostali koji su bili veličini na svaki način. E sad, spikerke se više gledaju nego što se slušaju, pa takvu televiziju imamo. Da. Mi nemamo još uvijek Miniće, mi smo stara škola Mića Orlovića, koji mi je bio profesor na fakultetu i eto, naučili smo nešto od njih. Mada ima i ovih koji geografije zbunjuju decu, tako? Gaga je dobra sa Macronom, koji obeća da će Eiffelov toren da pomeri iz Pariza na vodu, tako? Yes, obeća to. Prema tome postaće savjetnik predsjednika za odnose sa Francuskom republikom, ali tako? Dobro. Avalski ili Eiffelov toren, njena je priča. Bilo je to u prvom razredu ekskurzija. Malena dečica idu do Beograda, treba obići Kalemegdan, zove vrt Avalu. Krenuli smo od Avale, geška vodiča. Tamo neki skup predstavnika turističkih organizacija iz svih gradova Srbije, kulturno-umetnički program, gužva neviđena. Deca se raštrkala, videli tezge, pa misle vaš. Redar me opominje da se smire jer će se upravo obratiti Rasim Gajić. Ma komare sad za Ljajića, kad se u podnožju vide dva prelepa ponića, koji kao da čekaju ovu malu decu. Upašila se ja, daj da ne pogubim decu. Pusti sad i folklor i govor i sve. Gledat ćete čoveče na televiziji, daj da su deca tu pored mene, mali su prvaci, pa samo lete. U jednom trenutku nađe me lepo, pita učiteljice, kako se zove ovaj toren? Eiffelov toren, kažem ja. Ni sama ne znam kako uspevam da mi se ponekad misli ukrese, pa tako lupetam. Eiffelov toren? Bože, bože, ja sam mislila da se on nalazi u Francuskoj, prešlišava se dete. Tako je, nalazi se u Parizu, kažem ja. Sad me dete gleda zbunjeno,
taj pogled me vraća u normalu. Nisam znao da postoje dva Eiffelova tornja i čuđuje se dete. Ma šalim se, ovo je Avalski toranje u Francuskoj, Eiffelov. A, učiteljice, vi se tako šalite sa nama i terate nas da mislimo, da znamo gde se nalazi Eiffelov toranje. Tako je, namigujem nađe, a mislim se, Bože, koliko će još puta ovako nešto da lupi. Dobro, dok se neko ne doseti, pa... Da, da, da. Pa pomisli da je dobro da preselimo Eiffelov. Pa dobro, nije loše. Kratak put do savjetnika. Jeste. Ovo priča je zapravo neki moje razmišljanje na tu temu koja je moj bližnji. I evo, želim kao neki savjet da vam uputim, ništa što nisam ne pametna, ali eto čisti životnog iskustva. Noćas normalni spavaju. Oni koji sebe nazivaju pisima u pokušaju jure se sa inspiracijom. Divne vidre. U malo reči bi mnogo rekli, želi bi drugima da sa drugima podele životno iskustvo, ali ovo moderno vreme se natuštilo kao da ne haje za mudrosti koje su zaspale u prošlosti. U ono vreme kad smo ponosno poneli crvenu maramu oko vrata i položili pioničku zakletvu, učili smo da svima kažemo dobar dan, da se kulturno zahvalimo. Kasnije smo naučili da se čuva obraz, da se ne bruka familija, da obećana reč ne sme da se pogazi. Zavisi od patrihalnosti porodice, rađale su se naređenja, da nam se ne smeje komšiluk, da se nam mrštilo da misle ljudi da si baksu. Znači, već od rane mladosti smo počeli da brinemo šta će narod reći za nas, da bi kasnije brinuli za našu decu, na ovaj ili na onaj način. Još ako stigru sudbine postali samohrani roditelji, briga je više struko veća. Brinulo se kako izvesti decu na pravi put, da budu uvek siti i lepo obučeni, da se ne razlikuju od druge dece. Ja sam 100 puta priznala, pa i večeras, da sam bankama napravila kuću, a sebi nisam. Ali sam sačuvala čast, ugled i dostojanstvo. Nijedan muškarac se nije mogao pohvaliti da mi je za malo ljubavi školovao decu, niti sam klekla ispred familije i prijatelja. Kleči se samo pred Bogom. Kasno, baš kasno sam spoznala da ne treba udovoljavati drugima nego sebi, živeti punim plućima, bez osvrtanja da li će neki gest sredina osuditi ili ne, ako ne povređujete drugoga. Sa agilnom bolešću koja se baš razvukla sam shvatila da je opravdana samo briga zbog bolesti. Stres zbog novca, mišljenja drugih, samo unose nemire i neprospavane noći. Ne vređi. Mislite li da su bogati ljudi srećni? Batalite brige. Tražite sreću u malim stvarima, u malim količinama, u okrilju svoje porodice i radujte se kao da je svaki dan blagi dan. Sutrašnji dan nije nikome obećan. Život traje kratko, sunce će i posle nasvijati. Možete plakati, kidati dušu na milion parčića. Ne vredi. Čovjek misli, ali Bog upravlja. Hvala. Ja ne znam šta da vam kažem, ja mogu samo da ti naručim muziku, može na pesme da ti poručim? Pa ja što sam tražila, ti kažeš, vidi se da si iz Radica, a ne sada. Znate šta je tražila? Ajde. Ja tražila da dođu u Krim, ne u Krim, ti kralje u dvora. Nisam to tražila. Nije, to sam ja tražio. Nije tražila da nastupi folklor. Što je tu loše? Nisam joj rekao uopšte da je Seljanka iz Radice, to sama sad priča, to... Gde ide to gano sad uz promociju? Nije to predstavno. A moja Nada kad zapela, evo, pitaj moj brata, Dragana, doktora, on ovo vadi, ovako, pare i kipi sestru. E sad vam ti Nada, e mogla si da peva, kukli Zoro i nešto tako... Ona može još uvijek da peva, uopšte nismo... Nada, ako treba, ja ću da... Može da...
da donese mikro. Da, ali ja znam da, da Gaga voli te stare pesme, znam da voli tu pesmu. Ja pozivam muzika, Devečeski. Muzikant, ajde dođi, sedi ovdje. Dođi, Boba ne razgali dušu. Da. Jeste vi muzika? Svijete ovdje? Ne, ne. Samo babi da odnese, pa lek pa će. Balada o crvenom šeširu, balada o crvenoj haljini, eto za tebe. Sve smederevske ljubavi su počinjene sa crvenim šeširima. Za one koji me znaju, a malo koji ovdje ne znaju, ja sam po lokaciji balade šansonje, to sam cijelo život radio. Sad sam na drugom zadatku, sad sam poet u crkvi, ali vrlo redko nastupam ovako, da imate sreće, da tu mi učiniti. U stvari imam ja sreće da sviram za vas. Poslije poznam koliko ne pamatam, kad sam poslije put nastupam u I mi smo ti zahvalni na tom mjestu. Joka kaže, evo, svirat ću original, da se ono šeširo onako kako je napravljena davne 72. godine na jugu. Thank you.
E sad, kad je ovo 94. pitanje, ja tu zaista nemam kraja željama da ja bih volio da nam ima koncert sad. Uz Ljubo Ninković je sigurno najpoznatiji, najkvalitetniji kant-autor u našim gradu, mnogo šire. Boban je to zaslužio. Nikola Tasić, ali naš prijatelj, on piše knjigu, izdaje knjigu Rock and Roll u Smederevu, pa će tu biti važno mjesto i za Bobana Đelčevskog. I za njegovu grupu Kameni cvet, tako. To je legendarna grupa. E sad, Caletov otac je bio Calion, to znaš. Tako i dobio skraćeni nadimak od toga. Moji su bacili mrežu, ribarsku mrežu na Moravi na Jezari. To je isto Badrika, tako. Badrika, Jezara, gledo. To. A Boban ima jednu pesmu, ja ne znam da ste ti iznenadio. Možeš da mi izvedeš ovu ribarsku mrežu? Pa ja volim tu pesmu, ali vidjet ćete koliko je to kvalitetna pesma. Erika, da. Mađarici koja se nije uhvatila u mreži, nije. Ali mnogo kvalitetna. Poslušajte ovu pesmu. Ja se nadam da nisam zaboravio, mislim pesmu. Da. Ja ću ti pomoći sa te. Ljubav, meža, ribasa, koja prazna osjeća.
ovu pesmu tek retki ljubitelji Bobanovog opusa znaju. Ja sam jedan od njih, uvek tražim da im to svire. I kažem da je eto, bio Balašević pre Balaševića, ta pesma je nastala pre nego što je Balašević počeo da svira. Ovo je pesma iz neke 75. 5. 6. godine. Eto, vidite šta mi u Smederevu sve imam. Mi da još nešto da sviraš, ja mogu? Pa sviraš nešto što nisam nikad svirao, samo sam teo. Možda bi, ovaj, bilo neko su ovde prisutni, ja sam djema, ono sam promukao, da čuo što radi na crkvi. Evo, ja ću to što tamo u crkvi, sada bez gitara. Bio sa nama večeras, još jednom aplauz za vrsnog umetnika. Dakle, to je bilo sve za večeras. Završamo na najljepši mogući način ovo veče, koje je potrebalo, ali meni brzo prošlo. I meni isto. Nadam se da su naši prijatelji uživali. Isto onoliko koliko smo i mi sa vama. Hvala vam. Možete se poslužiti. Da, pozivamo se na posluženje. Da, nju presu, Aleksandru Marinkoviću, Japi koji je tehnički urednik knjige. Filip Stertić koja je tu, ali bila je nepretana i lektor na ove knjige. Kome smo još dobro da se zahvalimo. Svim vama koji ste čekali da knjiga izađe, Gaga je vama dugo obećavala to. Hvala Marku Đorđeviću i Slobodnom devečestom i hvala vama što ste bili ovde. Vidimo se na nekoj novoj. Nećete čekati dođe, sigurno. Hvala vam.